I'll dial it to me. I'll dial it to me. Check the deal. No? А видите, как добрый наш, младший спакин без сами так красный ход. Каже, он не барбер, некий ираки, о, иранин, ворева. Каже, о, пока цех я лук, у нее лук тени жена. Это единая жена, и ведь няк, каже, я горе. Я есть, а боди. Боди, да, а фак. И... Ali moj barber koji me ne uvijek čiša, on je bio off, nije radio. I onda, on je uvijek mene kolo od nas. I da pokrije uši, kaže, zadnji je ti, yes, boss. Ali tu nas kuće. Oh, sorry, video on me. Oh, good. Esto ti peko. Yeah. Peki. On je tu peko 4 sata jutros. Imam peku tamo na farmi, imam sve, samo nemam ljude da mi dođu pomoći, jes? Pa to lako, ako treba samo jest, a ništa ne radi, svi će doći. Ali ti hoćeš da ljudi rade kad ti dođu na farmu. Ja imam otac i još jedan godin me ga vidim. Od ja ti kažem, pa kažem, ja, reći, ajde, kaže, došla je med naš, medved, prošla je medved, pojavala buku, znaš, pojavala buku, kaže, je rodio se do sada. I sam dobro, sam već su krivo, fakt, kaže, majka, pa šta ovaj, to bro nam zajebo, znaš, nije sad, jedan ne budete, jesi zatvorio plin? Jesi plin zatvorio? Volje zatvorio, volje zatvorio. Ja sam zatvorio sve. Da sve ne eksplodira. Zatvorio to volje. Ja nisam još pijan. Pa ko kaže da jesi? Nisam pio. Ali možemo mi poraditi malo na tome. Nisam pio dosta. Evo ga, tu ima... Ajde, Bog te poživio. Da mi malo odradimo šta treba. Živio? Živili. Niko je na svetu ljepšega nije. Niko gori za kada hrvi. Kaj? Naši kresliši kad budu, onda moram napraviti, imam mali paprikaš. A je, može, kaj. Može. Ovo. Opa, nina, nina, naj, nina, naj, naj, nina, naj, milo mome, nina, naj. Malo više dodaš. Ne može više. Vode. Ne može više, ono će biti. Daj malo soli dodaj. Ajde, živio mladen. Čekaj, pa nemam, moram na čašu dim je. A ne ti. Vječni neženja. Pa kod nas sve ima. Aj, živio Alex! Živio! Živio nam! Voli, voli, 78 birthday. Evo, voli je 78, izgleda kao da je 24. Ja pa, zato što pijem dobro vino, jedem dobru hranu. Tako je. Od 78 ide na 24. Je. Ha.
Ovi još nisu riješili se, vi sad oni Ukrajinu raspravljaju. Vi se, Rusi dolaze od tamo, a Ukrajina viš tu radi ove stvari, viš. To će nama sve objasniti to šta treba. Jese vas dvoje prijavljujete za dobrovoljce u Ukrajinu? Je. Ja već imam moj porspat. Good. I imam ovaj novi hrvatski pušku. Okej. Je valja? Sada ti morat reći jednu story, ali ne smiješ. Heleno, ti jedna nama majka. Piškerko, što misliš, što kišu vaš? Što stojiš, kerko, što misliš, što knjiga pišu vaš? Moja kćer se zove Jelena, to sam ja za nju pjevam. Čekaj, moram Ali ti imaš bolji telefon. Ali ti nemaš Apple. Ima jabuke, ima. Ima tjapu. Ima i krušaka. I šljiva za šljivovicu. Čekaj, sad ovak. I zalječim srcu rane. Mom vragu joj bagrebe, e moj bagreme, naću sebi drugu dragu, e moj bagreme, širi grane na sve strane, ne daj zori da oslane, da zalječim srcu ramne. Moj bagreme, e moj bagreme, da mi je nać ko to pjeva pa da skinem s interneta. Ajde, nećeš ljana kosa, daj, sad si model. To je kuća seoski blaž. Živio! Valentino Bir. Je. A gle, ova dva pijanca tu, vidi. Nemaju veze s pjevanjem, samo se deru. Koda smo na koncert. Je. Koda je se na buda gljive. Pijan ja izlazim. Evo, sad se svi bave filozofijom tu. Ja i moj makedonac, Eleks. Ja. Stari pajdaži. Je. A diš džokej je najbolji. Ja si zaljubim. Ja vidi, tad je Stipa će sve svjetske probleme riješiti. Ja, Stipa. Ja. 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 Ja.
čuješ. Ajde, ja čujem. And then he said, oh, this is a fishing inspector, you know, I'm coming in your camp. Oh, come in, welcome, you know. He comes over there, we're cooking, you know, the back. He says, are you guys having good time? Svi piju, jedino ja žedan. Evo, tu se skuhao kotlić, ali to se sad ne smije dirati, to je sad samo za slikanje, znaš. To nema da će jest neko. Je. Vidi kako se zamaglila kamera, a sad se odmaglila. Paljemo lampu. Čekaj dok Zdravko, pa već je upaljena. Da, ovo tu. Pa upalio sam, sad si ugasio. Je, pa ja sam mislio da ja te palim.